U Beogradu u svakom redu, a pogotovo na autobuskoj stanici, tamo je borba za goli život. Ljudi se tuku, guraju, plaču, proklinju jedni druge, maskiraju se u sakate i slepe, teraju decu da lažu da su bolesne, prosto rade sve da bi stigli pre reda. Ne, u Novom Sadu atmosfera kao na kursu hipnoze. Jedino u Srbiji možeš da se voziš istim autobusom kojim je tvoj otac išao u vojsku. To je jedino kod nas ima, mi kao čuvamo stvari, jel? A kondukter, kulturan, poslovan čovek, kaže: moram da vas zamolim da spustite nogu sa sedišta ispred sebe. Kažem, pa ne držim ja nogu na sedištu, ja držim sedište da ne padne na mene. Po taksistima nekako uvek vidiš kakav je grad u koji si došao. Ja prvi put kad sam došla u Novi Sad uzmem taksi, prvi semafor, stanemo, 3 automobila ispred nas, kaže taksista: eto ti gužva. Taj fini taksista novosadski doveze me do jednog trenutka i kaže: znate šta, ja bi sad vas mogao da vozim okolo, naokolo, ali što vi da plaćate, razumete? Evo vi sad ovde da izađete i samo prođete kroz ovaj prolaz i tu ste. Ne, sljedeći put kad sam uzimala taksi imala sam više sreće, neki taksista onako vidi se da je pokvarenjak odmah, da? I provezuje me 3 ćoška i kao 500 dinara, to prošle godine. I ja naravno odmah uđem u svađu sa njim, kao što je to normalno, tako treba, jel da? I sad kao postanem ona gospođa beogradska, kao sad ću ja da zovem policiju, kakav je to način. I on se onako bezobrazno okrene i kaže: ma boli mene kuržva, čoveče, ne može da me opsuš kako treba. A ti si kao beogradski taksista sa Downovim sindromom. Paradoksalno, vaše omiljeno mesto za izlazak zove se Trčika. Svaka čast.